pregledu tema dana ovoga jutra. Pomaže mi Milan Babović, zamenik glavnog i odgovornog urednika večernjih novosti. Dobro jutro, dobrodošli. Jutro. Premijer Vučić prihvatio inicijativu pravnih zastupnika i članova porodica nastradalih gardista da vlada Srbije obrazuje posebnu komisiju radi utvrđivanja svih okolnosti u vezi sa njihovim stradanjem. Nova komisija utvrđuje istinu o pogibi gardista, o tome pišu sve novine danas, između ostalog, evo i članak je u Politici. A kaže se da će komisiju činiti i predstavnici porodica oštećenih Ministarstva odbrane, Vojno-obaveštajne agencije, MUP-a, BIA, Ministarstva pravde, Višeg javnog tužilaštva i Tužilaštva za organizovani kriminal. Imena članova nove komisije još nisu poznata. Ali došlo se do novih detalja u istrazi. To je jedan logičan potez po meni, jer taj slučaj zaokupljuje pažnju javnosti u Srbiji već 12 godina. Paradoks je da Viši sud pred kojim se vodi taj proces, prema rečima advokata porodice Olgice Batić, poslednju informaciju je toj zainteresovanoj strani dostavio još pre godinu dana otprilike. Znači, ovo je verovatno jedan potez da se konačno skine veo tajne sa tog događaja koji je zaista tragičan, koji je bacio senku na događaje, tadašnje događaje u vojsci i konačno mislim da roditelji tih nesrećnih mladića imaju pravo da saznaju šta se zaista desilo. Da li ima novih saznanja, u ovom trenutku mi ne možemo da tvrdimo. To bi trebalo da bude predmet nekog novog procesa ako ga bude. Da, kad pričamo o novim detaljima, ovo malo pre što sam ja pitala, to su novi detalji koje su došli analizom koji je na zahtev roditelja uradio Centar za forenzičko istraživanje iz Novog Sada. Jeste, nisam baš kompetentan da tvrdim, ali koliko čujemo mi iz naših izvora, ne znam koliko je relevantna ta institucija koja je radila tu analizu. U svakom slučaju imamo dva suprotstavljena mišljenja već 12 godina. Jedna je nalaz državne komisije koja je ustanovila da je neko treći ubio nesrećne te gardiste, a vojna komisija koju je predvodio Vuk Tufekdžić je imala sasvim suprotno stanovište. Dobro, zato i jeste oformljena nova komisija. U svakom slučaju to je pozitivno da se konačno stavi tačka na taj slučaj koji nas je sve intrigirao sve ove godine. Poslanici u Skupštini Srbije raspravljaju o amandmanima na predlog novog budžeta za 2017. Evo, već koliko dana za nama. Da li se može pretpostaviti kada bi budžet mogu da budu sve? Čini mi se da je neki zakonski rok 15. decembar. Sve ide svojim tokom. Ne bi trebalo da bude problema u tom smislu. Ja se nadam da će to ići glatko. Postoji većina za usvajanje zakona o budžetskom sistemu. Novosti, između ostalog, u današnjem broju pišu Evropa ćuti na Kolindin šovinizam. To je nešto što je uzburkalo ne samo medije, nego i čitavu javnost i građane ovih dana. U Evropskoj uniji uporno ćute na otvorenu netrpeljivost Hrvatske prema Srbima i svemu što dolazi iz Srbije, koji je Zagreb praktično podigao na nivo zvanične državne politike. Brisel je ostao nem na poslednji skandalozni gaf hrvatske predsednice. Ona je najpre poručila da je važan human gest, a ne da se čokoladici prebrojavaju krvna zrnca, da bi se kasnije izvinila zbog deljenja srpskih slatkiša. Šta se zapravo dogodilo? Zna li se tačno sa sigurnošću i precizno šta se desilo? Zna se, to nije nikakva tajna. Mediji u Hrvatskoj bruje već danima o tome. Na našu veliku žalost, nastavak jedne ksenofobične politike u Hrvatskoj koja je povezana sa restauracijom najcrnje ideologije na ovim prostorima. Kolinda Grabar-Kitarović je napravila još, nije gaf, gaf je kad se nešto uradi slučajno, ovo je očigledno još jedan u nizu skandala. Pazite, imali ste slučaj pre neki dan u Jasenovcu je osvanula tabla sa parolom za dom spremni. Pre 3-4 dana
Kolinda Grabar-Kitarović se slikala sa ustaškom zastavom u Kanadi i u tom javnom političkom diskursu Hrvatske, osim nekih minornih udruženja, niko nije reagovao. E sad je došla ta vaskolika europska država u priliku da prebrojava krvna zrnca, kako kaže štovana Kitarović, slatkišima iz Srbije. Apsolutno anticivilizacijski čin. Evo sad da govorimo jezikom birokrata iz Evropske unije, je li jedno od osnovnih načela te nadnacionalne tvorevine sloboda protoka ljudi i kapitala. A ovdje imamo članicu Evropske unije kojoj smetaju proizvodi iz Srbije. Pritom se predsjednica na najvulgarniji način ofira pred celom javnošću i praktično se izvinjava što je eto nekoj deci tamo u Dubrovniku podelila čokolade. Ali vidite još jednu stvar, samo da vam kažem. Problem je što postoji to neko licemjerje u celokupnoj toj javnosti Hrvatske. Pre nekoliko dana ste imali recimo slučaj posete Hrvata iz Srbije kod premijera Andreja Plenkovića, gdje je zaključak sa tog sastanka bio da Srbija mora da obezbedi kao prava za Hrvate u Srbiji kao što imaju Srbiju u Hrvatskoj. Znači, traži se neki reciprocitet. A šta bi to u praksi značilo? To bi značilo da Hrvati ovdje nemaju pravo na ostvarene penzije, nemaju pravo na stanarska prava, nemaju pravo da se vrate na svoja kućna ognjišta, nemaju pravo da saznaju da li su na nekom spisku kada krenu preko Batrovaca da ih neko ovdje lovi kao zečeve. To je jedno ludilo koje se toleriše u Briselu i paradoks je da su Srbi u Hrvatskoj bili više zaštićeniji dok Hrvatska nije bila članica Evropske unije. Jer naš dopisnik iz Brisela je tražio javno pod memorandumom Večernjih novosti odgovor te Maje Kocijančić ili nekog iz kabineta ove šefice diplomati Evropske unije Mogherini, da se jasno reaguje na ne znam ni šta je, ni šovinizam, ksenofobija, novi fašizam. Znači šta, evo, vi ste pomenuli sve što u suštini i jeste bilo što se desilo i rekli ste da jeste problem. Izvinite što vas prekidem. Evo, gledajte koliki je to paradoks. Ovde Todorić sa svojim Agrokorom kontroliše 40% maloprodaje u Srbiji. Znate koliko srpskih firmi radi u Hrvatskoj? Ako hoćemo da govorimo jezikom ekonomije, pošto ajde da ne otkopavamo stare rane, kako bi rekli ovi racionalni Srbi. To jeste problem o kojem se pričalo. Tako je. Dve firme radi u Srbiji. Od nas je 200 hrvatskih kompanija, evo i to i vi pišete, a znamo da koliko je firmi naših na njihovom tržištu. Elem, samo da se vratim na ono što sam htjela da kažem. Vi ste napomenuli koliki je problem u licemerju i tako dalje. Znate, prosto je logično i normalno da neki ljudi u određenim godinama ne mogu da se menjaju, ne žele i sve. A zar ne vidite da koliko je to veliki problem što se upravo to radi pred decom i samim tim nekako sve ono što se mnogi od nas trude, pomirenje, prijateljski, dobrosusedski odnosi, kada te neke stvari radite pred decom i sa decom, onda... Šta očekujete u budućnosti? Jel možete da zamislite i vi i naši gledalci kako se osjeća srpsko dete, to malo Srba što je ostalo tamo, kad vidi na televiziji poruku šefice njegove države, Hrvatska njegove. O tome vam pričam. Jel možete da zamislite to? Kako se osjeća srpsko dete kad na kalendaru HRT-a vidi prilog da je ubistvo porodice Zec i male Aleksandre od 12 godina prenapuhano, kako oni kažu. Znači, to stradanje porodice Zec je paradigma stradanja Srba u Hrvatskoj. A i kako će se osjećati kada uđe u isto odeljenje sa drugim detetom? Apsolutno. Koje na neki način ima možda drugačiju neku svest jer su mu tako preneli. Ali neka se oni bave time. Ja sam ponosan na svoj narod što kod nas taj slučaj apsolutno ne bi bio moguć. Tu se slažemo. Naime, kad ste pomenuli Brisel, briselski dijalog treba da bude dublji. Za danas govori Margarida Markeš, državna sekretarka za evropske poslove Portugala. I na pitanje da li je Srbija sposobna da postane članica Evropske unije do 2020. Ona kaže ako se ispune zadaci, takav
cilj je moguće ostvariti. Dakle, i Evropska unija i Srbija treba da obave neophodan posao kako bi se Srbija pridružila, ako se ispune zadaci. Jeste, ali evo opet se vraćamo na ovo prvo polazište. Poglavlje 25 i 26 na izgled su nama, jedno se tiče kulture, ne znam sad na pamet, najiskrenije, i opet tu udaramo u zid kod komšija, na našu žalost. Postavlja se pitanje povratka kulturnog blaga. To je jedan mukotrpan proces. Ja bih želeo da nisam u pravu, ali se bojim da do kraja tog maratona političkog ima još mnogo prepreka koje se direktno tiču naših odnosa sa susedima. Nije samo tu Hrvatska u pitanju. Postoje zahtevi i Bugarske vezano za njihovu nacionalnu manjinu u Srbiji. Rumuni su također zainteresovani za rešavanje pitanja Vlaha. Tako da će to biti jedan iscrpljujući maraton, ali to je naše strateško opredeljenje. Vidjet ćemo šta donosi novi dan, a ne raduje me da je taj proces tako lako ostvari, pogotovo kad imamo u vidu te dezintegrativne procese na evropskom tlu. Dobro, znali smo mi ranije prosto s koje strane moglo da se očekuje podrška, s koje strane zadržavanje. Nije to ništa novo. Na tome nekako treba da se radi. Naravno. Da bi se sve to dovelo u mogućnost da ne predstavlja prepreku na putu ka Evropskoj uniji. Uvozno mleko bez takse u Srbiji. Vlada Srbije najverovatnije će ukinuti prelevmane za uvoz mleka i mlečnih proizvoda do nove godine. Ta odluka bi trebalo da se donese u narednih desetak dana. Eto, ta odluka je uslovljena pritiskom Brisela, koji traži da se poštuje odredbe sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, koji ne predviđa povlašćen status domaćih mlekara. Jednostavno, vlada sprovodi ono što je već potpisano. Nažalost, mislim da to direktno ide na štetu naših proizvođača mleka, zato što ćemo biti preplavljeni inostranim mlekom koje će biti jeftinije iz prostog razloga što su tamo farme, zato što države imaju novca da subvencionišu svoje farmere. Ali kažem, to je neko nasleđe još iz vremena prethodnih vlada. Potpisan je taj SSP i mi jednostavno krenuli smo grlom u jagode što se toga tiče i sad moramo da se prilagođavamo tome. Još jedna od bitnih stvari, pored i ovog naravno puta ka Evropskoj uniji, jeste Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija koji razmatra izveštaj o saradnji Srbije sa Haškim sudom. Šta je zaključak posle niza godina, ako možemo da kažemo? Predsednik suda, gospodin Adžius, je referisao tamo na East Riveru da je rok za privođenje pravdi, kako oni kažu, radikalske trojke, novembar 2017. godine. E sad mi to ulazimo u jednu koliziju. Koliko mi znamo, naša vlast je na stanovištu da poštuje svoje zakonodavstvo, odnosno sud u Beogradu je zaključio da nema osnova da se troje funkcionera Srpske radikalne stranke izruči. Verovatno će ostati na toj odluci, ali o tom potom vidjet ćemo. Nisam siguran da je Francuska postupila po istoj principu kada je bilo reč o Florence Hartman. Ali očigledno, kao kod Orvela u 84. godini, imamo, svi smo na papiru jednaki, ali neki su malo više jednaki od drugih. Od drugih, da. Đoković namerava da angažuje Cahilla, nekadašnji trener Andy Mareja stiže u Novakov tim, to su neki od najava. Nadam se da će se ovo pompa oko svega ovoga smiriti. Svi su se nekako osjetili stručnim da znaju šta je najbolje za njega. Jesu. Srbi, kad čoveku krene nizbrdo, nema boljeg naroda od našeg. Novak, ikona, nacionalna, eto, provlačili su ga kroz blato, tabloidi, društvene mreže, pričalo se o sekti, o razvodu, o čudima. Jednostavno... Ma o svemu uopšte nije našlo biti. Jednostavno, čovek je sportista i u sportu kao i u životu su normalni usponi i padovi. Ja verujem u njega, verujem u njegovu mentalnu snagu. Radovat ćemo se mi ponovo njegovim titulama. No dobro, ja uvek kažem, ko misli da zna bolje, izvolite. Zloupotrebit ću samo jedan sekund. Hteo bih da najavim jednu ekskluzivnu priču iz Novosti u nedeljnom broju. Ja se nadam da će
ta naša priča baciti novo svetlo na memorandum Srpske akademije nauka i umjetnosti, to prokaženo štivo koje je mnogima i na zapadu i ovdje u domaćoj toj areni služilo kao neki manifest velikosrpske hegemonije. Čak se o tom dokumentu raspravljalo i Haškom tribunalu. Došli smo do čovjeka Aleksandra Đukanovića koji je direktno zaslužan što se taj dokument našao u medijima. On rasvetljava taj dokument i vidit ćemo kakve su to okolnosti bile. Nije to baš tako kao što nam je servirano svih ovih godina. Čitamo u nedeljnom izdanju Večernjih novosti. Hvala što ste bili naš gost ovog večera. Hvala i vam.